Gotovo 11 godina, 10,5 godina sam na ovaj ili onaj način u vlasti. U tih 10,5 godina nikada ni jednu ružnu reč nisam rekao, lošu reč nisam rekao Bošnjacima. Ubijte jednog Srbina, mi ćemo 100 muslimana, pa da vidimo smeli. Sve vreme, kad ne znaju šta će, evo ga snajperista sa brda Sarajevskih. Da si pucao? Nikada nisam bio nikakav snajperista, niti sam pucao. Si držao neka sa brda. Ne. Znam, u mojoj četi u vojsci držao je Balaž, znam da se zvao Balaž iz Čantavira kod Subotice. Je super momak. Sve su izmislili. Pa su u fotomontaži mi stavili pušku umjesto kišobrana. Kažu, pa dobro, evo nije snajper, nego je puška. Ne možda verujete kakvim lažima su se služili. To je kačila čak bivša hrvatska premijerka na svoj Twitter ili ne znam gde, kaže, vidi, ovo je Vučićeva puška, ono kišobran. Tomislav Nikolić je bio i negde mesec, 2 dana dobrovoljac u Slavoniji. Naš generalni sekretar, Aleksandar Vučić, pre ulaska u stranku bio je dobrovoljac kod Slavka Aleksića na Jevrejskom groblju. Pa je odatle povučen da radi na televiziji Pale, na srpskoj televiziji, jer se pokazalo da se dobro razume u taj posao.